Salon knjige i grafike u Pirotu, danas je prvi dan, pod malo drugačijim okolnostima, moramo tako da kažemo, s obzirom na epidemiološku situaciju, sajam na otvorenom. Da. Kakvi su vaši utisci eto prvog dana i šta će posetioci salona ove godine moći da nađu na vašem štandu? Kao i svake godine, trudimo se da imamo što veći broj raznih izdavača aktuelnih, tako da imat će stvarno od popularne psihologije, knjige za tinejdžere, tako da stvarno imamo veliki izbor knjiga. Nadamo se lepom vremenu, dobroj posjećenosti i lepoj prodaji knjige. To je opet najbitnije, da se knjiga vrati na mesto koje ove ranije brijala pre, da kažem, dobrih 8-9 godina. Kakve su cene? Da li je pandemija uticala na promenu cena knjiga? Pa nije, ima, cene su jako korektne, tako da popust je kao i svake godine, tako da očekujemo ove lepe posećenosti i dobro prodaje.